Dakle, svi mi koji se nalazimo sada u sali smo veoma sličnog oblika, ali sa potpuno različitim šiframa u sebi. Uistinu, teorija kaže da je genom svih ljudi koji su ikada kročili zemljom, da se on razlikuje samo u 0,0002%. Ali tih 0,0002% nam daju Mozarta, Einsteina, Picassa. Dakle, kodove prirode danas razbijamo sa Zoranom Kurbajlijom Novičić u predavanju Šta piše u ljudskom genomu. Dobar dan, šta da kažem posle ovako lepe najave, posle Einsteina, Mozarta, samo ja. Da, i to je varijabilnost. Dolazim sa Instituta za biološke istraživanja Siniša Stanković, bavim se populacionom genetikom, ali pričat ću i bavim se populacionom genetikom, ne radim na humanim genomima, nego radim na model organizmima. Ali šta je suština? Upravo što je rekao i kolega koji me najavio jeste, zapravo svi smo mi isti. Dajte da vidimo u čemu je suština živog. Ovo su neke osnovni pojmovi kojim ćemo baratati na ovom predavanju. Šta je to genotip i kako od jednog genotipa nastaje fenotip? Šta je zapravo genotip? Zapravo genetička informacija koja je sadržana u našim organizmima, u svakoj našoj ćeliji. Šta je ono što je zapisano u našim genima? Na koji način redosled nekih baza definiše naše gene? Onda ti geni kako su isparcelisani u okviru tog genoma i zapravo kako oni dalje funkcionišu? Kako genotip definiše fenotip? To je ono što nas obično i pitaju. Da li je sve zapisano u našim genima? I koliko toga u našem genetičkom materijalu se oslikava zapravo u nama samima? Da li je sve zapravo zapisano u genima ili tu ima uticaj nešto drugo? Ili tu ima uticaj sredina? Hajde pogledajte, mi smo ljudska bića. I ako pogledate, na primjer, identične monozigotne blizance, oni se zapravo imaju iste genome, ali se ipak razlikuju. Šta ih to razlikuje po vašem mišljenju? Da li to sredina na neki način utiče da se između njih ipak stvori neka vrsta varijabilnosti? Sve je isto u živom svetu. Genotip, preslikavanje u fenotip, samo je u humanim populacijama još kompleksnije. Kompleksnije u smislu što imate i taj socijalni posle fenomen koji oblikuje ljude, koji oblikuje ljudske grupe. I zato mi je bilo zapravo veliko zadovoljstvo da prihvatim da držim predavanje u okviru ove sesije koje je organizovao moj kolega sa Instituta za biološke istraživanja, dr. Vladimir Jovanović, jer je zapravo želeo da krenem od nekih osnovnih postavki, da vas ja uvedem u priču koliko smo zapravo svi isti i šta je to naš, kakav je to motor koji od nas, od naših genotipova pravi fenotipove, a onda će vas potpuno iščupati i staviti u potpuno drugi kontekst. Posmatraće vas kao socijalna bića, ali u pozadini vaših bioloških karakteristika. Potpuno interesantno, ja se nadam da ćete prisustvovati toj sesiji. Dakle, ono što svi znamo i što smo učili u školi jeste da je sve zapisano u našem DNK. Da je naš DNK smešten u hromozomima, u određenim delovima ćelijskog ciklusa. Da se posle u određenim drugim delovima ćelijskog ciklusa DNK rasplete i da se od DNK koda koji je zapisan, informacija prenosi u RNK svet, pa iz RNK sveta u svet proteina. Zapravo svaka vaša ćelija je sagrađena od proteina, ali proteina koji su prepisani iz molekula DNK. I naravno, to je genotip. Kako će sad taj genotip da varira? Zavisi od uslova sredine. Da li će doći do delovanja nekog agensa, pa će se povećati mutageneza, pa ćete dobiti varijabilnost genotipa zbog delovanja nekih agensa, pa će to promeniti i fenotip. Sredina jako puno utiče. Ovo je praktično osnovna postavka molekularne biologije. Ranije razmišljanje od pre 20-30 godina je bilo da imate gen, gen nosi neku informaciju koja je zapisana bazama, to se preslikava u protein, praktično imate jedan gen, jedan protein. Medijator je informaciona RNK,
sa kompletnom merenka mašinerijom. Međutim, danas je situacija značajno drugačija. Ne važi pravilo jedan gen, jedan protein. Može da važi pravilo dva gena, jedan protein. Ali ono što je sada najinteresantnije jeste da zapravo sadejstvo više gena je ona priča koja nas zanima. Ovaj čovek mene fascinira u zadnje vreme i upravo rad koji je objavio sa Yale univerziteta, dr. Mark Gerstein, kaže: "We now have a parts, a list of what makes us human. What we are doing is figuring out the wiring diagram on how it all works." Dakle, kad me pitaju koji gen je odgovoran za starenje, a to je nešto što svako pročita u novinama, eto, baš pre neki dan je bila vest, pronađen je gen koji je odgovoran za starenje. Situacija je suviše kompleksna da bismo je posmatrali na taj način. Mi samo za nekoliko karakteristika, fenotipa možemo da kažemo da taj gen je odgovoran za to i to, ali za većinu ne. Situacija je mnogo kompleksnija. U pitanju je mreža koja funkcioniše kao takva i pravi fenotip onim kakav jeste. Šta je do sada urađeno? Ono što je bilo veliko otkriće kada je urađeno sekvenciranje genoma, 2004. godine objavljen u Nature-u rad koji je pokazao zapravo knjigu genoma. Mi smo dobili 3 milijarde nekakvih slova u toj knjizi. Humani genom napisan u knjizi sa 3 milijarde slova. I sad, ta knjiga nije imala nikakva poglavlja. Slova ATG, CATG, CCC, AAA, GGG, AAA. 3 milijarde slova. Šta je nama ostalo i šta smo mi mogli da pročitamo iz takvih genoma? Mi smo morali na neki način da isparcelišemo genom, da tu veliku knjigu od 3 milijarde slova podelimo nekim poglavljima. Prvo je to išlo teško. Ta knjiga je podeljena u manji broj poglavlja, a kasnije nisu bitna samo poglavlja. Morali smo i svako poglavlje da podelimo po pasusima, da bismo mogli da razumemo ceo sistem. Šta nam je bilo potrebno? Bio potreban neki metod kojim ćemo jako velikim brojem nečega, koje mi sada zovemo markeri, ubaciti u genom, napraviti genom čitljivim, isparcelisati ga, fiksirati gde su geni, gde se nalaze blokovi gena i na koji način su ti blokovi gena odgovorni za određene osobine. To je izuzetno važno bilo i napravljeno je 2008. godine praktično katalog takozvanih single nucleotide polymorphisms, pojedinačnih polimorfizama, koji su random raspoređeni po genomu. I ono što je jako važno, neki polimorfizmi, naravno, imaju to su potpuno neutralni markeri, neki su uspeli da targetuju gene koji su zaduženi za ekspremaciju određenih osobina, neki ne. Ali ono što je jako važno je da smo mi sa više od 11 miliona snipsova praktično napravili puno, ne samo poglavlja, nego i puno paragrafa u okviru tih tekstova. Tada je napravljena i baza podataka i rađeno je puno analiza kako su ti snipsovi, odnosno ti pojedinačni markeri, povezani sa nekim patologijama, sa nekim konkretnim oboljenjima. Kako i na koji način vi zapravo preko tih malih markera možete da pratite da li će se oboljenja eksprimirati. Tako da, na primjer, uporedite grupu jedinki koji imaju potpuno zdrave fenotipove ako pratite neku osobinu i vidite kakav je screening, na primjer, na osnovu rasporeda milion snipsova u njihovim genomima. Istu tu analizu sa istom količinom markera koji su raspoređeni na istim mestima uradite u grupi bolesnika koji imaju određenu fenotipsku karakteristiku koja vas interesuje. Uporedite ta dva rezultata i zapravo nađete vezu između učestalosti tih markera u genomima kod zdravih i kod bolesnih. Na taj način pravite vezu šta se dešava i da li je učestalost nekih markera u populacijama bolesnika veća nego u populacijama onih koji nisu bolesni.
Na taj način je napravljena veza između neutralnih markera i, s druge strane, praktično genoma. Tu je pomogao jako puno i HapMap projekat, koji je zapravo napravio distribuciju alatskih učestalosti polimorfizama i njihove vezanosti za bolesti. 2008. godina je zapravo bila prelomna godina u čitanju genoma, a u smislu povezivanja karakteristika genoma sa fenotipom. Ovo je zapravo izuzetno interesantan i značajan rad upravo iz tog razloga. Tako veliki genom je trebalo pročitati, ali ne na individualnom nivou, nego na nivou populacije. Kako možete da pročitate celu populaciju? Jednostavno je uzeti i pročitati jedan genom, jednu jedinku. Treba dosta novca, treba dosta vremena, ali kakvu vi informaciju dobijate iz čitanja jednog genoma? Vama je potrebno da vidite šta se dešava sa grupom individua. Na koji način ćete analizirati? Da li ćete uzeti da analizirate porodicu koje su povezane, dakle, nekim naslednim vezama, ili ćete uzeti da sekvencirate gomilu nekih random odabranih jedinki? Koji će biti vaš pristup? Na koji način čitati genom? Pristup ovih ljudi je bio sledeći. Oni su želeli da čitaju genom na svim nivoima. Želeli su da vide da li će naći neke interesantne haplotipove, kombinacije snipsova u okviru jedinki koje su povezane u rodoslovu, a takođe su želeli da rade i sekvenciranje celi genoma jedinki koji nisu u srodničkim odnosima. U prvom slučaju su uzeli, na primjer, dve porodice i sekvencirali njihove genome. To je samo 6 individua. A da li vi možete da zaključite na osnovu sekvence samo 6 individua kakva je struktura genetičkog materijala, na primjer, populacije? Vrlo teško. Zato su morali da pređu na sledeći nivo, koji zahteva mnogo više novca i mnogo više vremena, ali na taj način oni mogu da dobiju mnogo više informacija o praktično genomu. Otišli su na sledeći nivo. Sekvencirano je, dakle, 59 jedinki koje su iz nesrodničkih grupa. Međutim, u tom celom sekvenciranju sekvencirani je veliki deo genoma koji je praktično nekodirajući deo genoma. Te količine informacije oni nisu mogli da dobiju puno podataka koji bi mogli da povežu sa nekim bolestima i sa nekim patologijama u fenotipu. Zato su rešili da sekvenciraju dalje. Random su odabrali skoro 1000 gena i sekvencirali je egzonske delove i to veliki broj jedinki, 697 jedinki. I zapravo iz te analize smo dobili podatak o humanom genomu koji je isparcelisan, dakle ona velika knjiga koja je sada podeljena na poglavlja, iz ove priče dobili podatke koji se dalje mogu povezati sa određenim patološkim fenotipovima u populacijama. Međutim, ono što je problematično kod ovih metoda, to sekvenciranje celih genoma, ne samo kod ljudi, nego generalno, dovodi do produkcije jako velikog broja podataka. Vi dobijate ogroman broj podataka, veliki broj nekih slova koji su na određeni način raspoređeni i vi taj ogroman broj podataka morate na neki način da obradite. Taj ogroman broj podataka, da biste obradili, potrebno da koristite bioinformatičke metode koje će vam upoređivati, seći vaše sekvence na način kako vi to uredite, porediti sekvence sa sekvencom, srediti vaše podatke i svesti ih na jednu razumnu meru, a da biste vi tu veliku količinu podataka mogli da obradite, vi morate da koristite najsavremenije statističke softvere koje podržavaju i koje mogu da uploaduju tako veliku količinu podataka. Dakle, ovo što se sada radi na humanom genomu i analiza humanog genoma odnosi se, mora biti multidisciplinarno. Dakle, zajedno moraju raditi i informatičari, i matematičari, i biolozi,
i statističari, svi da bismo došli do informacije i do saznanja o strukturi o humanom genomu. Ovo je ono što sam vam pričala malo pre, da, to su dakle, studije, takozvane Genome-Wide Association studije, koje zapravo na osnovu rasporeda određenih markera u genomu porede grupu jedinki koje imaju određeni fenotipski karakter sa grupom jedinki koje nemaju. To je takozvana kontrolna grupa i na taj način povezuju na neki način koje, kako, na primjer, na osnovu učestalosti tih određenih markera možete da predvidite da li će osoba biti bolesna ili ne. Ovaj pristup je jedini mogući sad na ovom nivou kao prediktivni. Međutim, ima i puno protivnika ovakvog pristupa. Pitanje je i uzorka. Vi obično nemate uzorak koji je kontrolisan, imate kontrolnu grupu, ali nemate dovoljno individua koji imaju određeni fenotip vezan za bolest, tako da je problematičan u tom smislu. Vrlo često možemo da vidimo studije koje se svode na upotrebu 5, 10 ili 15 jedinki koji su nosioci određenog fenotipa, a s druge strane imate kontrolnu grupu sa 300, na primjer, jedinki i vi imate iz toga neku vrstu informacije koje je pitanje da li je validna ili ne. Međutim, stalno, eto, pričam gen, pa iz gena se translira informacija do proteina i tako dalje. Međutim, gen, ono što definitivno sad stoji, da jedan gen ne proizvodi jedan protein. Da je definitivno sadejstvo više gena uzročnik formiranja jednog fenotipa. Međutim, ono što smo saznali u septembru 2012. godine potpuno pomera našu sliku u drugom pravcu. Da, važni su geni, ali nisu važni samo geni. Važni su i proizvodi gena, važni su i neki proteini koji će posle biti modifikovani na određeni način i formirati fenotipove na određeni način. Važna je ta epigenetička strana. Dakle, nešto što i nije zapisano u genomu, takođe može da formira fenotip. Ovo što je vezano za ovaj rad, to je ENCODE projekat, koji je zapravo bio revolucionaran u tom smislu što je gene gurnuo u drugi plan. Zapravo, geni su mreža, zamislite kao jednu mrežu i tu ima, ne znam, 20.000 gena koliko funkcioniše u ljudskom organizmu. Međutim, ono što plete tu mrežu zapravo jesu neki drugi faktori. To su takozvani transkripcioni faktori. I po ovim fantastičnim autorima, kojih ovde ima jako puno, ali su zaista fantastični, samo 119 transkripcionih faktora mrda tu mrežu. Zamislite 119 transkripcionih faktora koji su tako upleteni i imaju hijerarhijsku neku strukturu, da oni koji su najvažniji u funkcionisanju jednog fenotipa zapravo se nalaze najviše u hijerarhiji, oni vladaju. A ispod u hijerarhiji se nalaze oni koji su malo manje važni, ali svi funkcionišu u jednoj mreži. Zapravo ti transkripcioni faktori povlače mrežu i prave jedan fenotip. I to je ova fantastična grupa uradila. Dakle, pomerila je priču od gena ka transkripcionim faktorima. I našla fantastične rezultate. I ukoliko ste više zainteresovani za ovu priču, možete posetiti njihov web sajt. Da je zapravo pola miliona molekulskih interakcija povezano delovanjem transkripcionih faktora. Rekla sam vam za hijerarhijsku umnoženost faktora. I ono što su pronašli kao poslednji podatak jeste da je funkcija transkripcionog faktora potpuno drugačije eksprimirana u odnosu na polove. Sada možete da shvatite zašto je rečenica Marka Fersteina toliko važna. On je zapravo apostrofirao i to. Naš fenotip je nastao umrežavanjem gena i transkripcionih faktora. Ništa, skoro ni jednu fenotipsku karakteristiku ne možete opisati jednim genom. Naravno, postoje neke. Sadejstvo gena, transkripcionih faktora i epigenetskih faktora, koji, da kažem, su onako fini tuneri promena u fenotipu, prave
varijabilnost na nivou fenotipa. I da, kada se vratite na početak i kada vidite da se priča definitivno za poslednjih 15 godina pomera u potpuno drugom pravcu, da vi nemate onu jednostavnu sliku, jedan gen koji proizvodi jedan protein i to tako dalje i tako dalje, vi ovde imate mrežu koja se isplela da bi nastao jedan fenotip. I još taj fenotip, kada stavite u kontekst sredine, taj genotip, kada stavite u kontekst sredine, vi dobijate pravu varijabilnost na nivou fenotipa. Naravno, to možete da podignete i na viši nivo, na nivo populacija i delovanje sredine, tada shvatate šta je zapravo prava varijabilnost. I ovo je moj pozdrav zapravo kolegama koji se svakodnevno bore da, i ja sam naravno među njima, da nađu sredstva za finansiranja. I vi ste danas na Festivalu nauke koji smo počeli da pravimo pre, eto, 6 godina. I tada su nam se svi smeli. Jao, vidi ove šarlatančiće, nešto se zezio. Došli ljudi da malo isprljaju ručice i da se super zezio, provedu popodne s naučnicima. Ali nije u tome fora. Stvar je u tome da smo mi želeli da postanemo vidljivi. Da pričamo o svim problemima, i o genomu, i o klimatskim promenama, i o astrofizici, zašto da ne. Da postanemo vidljivi. Zato što se vi ljudi koji trebate da saznate čime se mi bavimo, jer dosta naših istraživanja zapravo vi finansirate. Nije lako baviti se naukom, ali je strašno zanimljivo. Ovo što ovde piše jeste količina papira koja se odnosi na jedan projekat. Da biste se bavili naukom, morate da imate projekat. A ovo ovde je nešto što znači da vam treba jako puno papira, da imate puno saradnje, i to ne samo ovde, nego i u inostranstvu, da biste mogli da ostvarite neke svoje ciljeve i svoje ideje. I tada, kad imate jako puno kontakata, dobru ideju, vaš projekat će da završi na stolu u Evropskoj uniji kod nekog tamo administrativca. Ako je vaša količina papira, ono što u njima piše, dobro, vi ćete možda i da dobijete projekat i da dalje nastavite s istraživanjima. Ako ne, ima oni koji su bili bolji. Držim pesnice svim istraživačima. Hvala vam.